Evo smo najzad u naše gnezdo, jesi svesna? A? Pa samo naše gnezdo je prazno. Nekako stvorit ćemo, prazno. Stvorit ćemo, sve ćemo stvoriti. Pa kako? Sve? Kako tako? Kako tako? Bilo kako? Slušaj! Tvoja želja za mene zapovest. Evo vidiš, ovdje bi nekako mogao jedan divan Perzijaner. Biće! A tamo, jedan klavir. Imaćeš. A onda, recimo ovdje, znaš, ovdje bi mogla jedna mala slatka bidervarita pezaljica. Da, svakako. Svakako. A onda jedan divan kolor televizor. Imaćemo. I onda jedan divan francuski krevet. Jo, s baldahinom. Sa baldahinom, razumeš? Davno nismo čuli pesmu sa Havaja. Ko je? Milicija! Zar već? Nemoj da se sikiraš, draga. Nemoj. Uzmi pravi. Ponesi čebe. Odmah! Čuje mi. Krevet, molim te, vraćam se. Hoću sa baldahinom naše krevet. Mala televizija. Stočić, internet. Skaner. Perzijaner sam. Stilski namještaj, trgička. Kolor, kolor. Jo, klavir, Petrov! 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 Sada imamo